Kada su mi cure donijele Harry Potter album, skoro sam ih izbacila iz kuće jer sam znala da ja neću stati kupovati sličice dok ne napunim ovaj album. Cijena jednog paketa sličica je 80 centi, a možete ih pronaći na Tisku. Ja odmah kupim po 10 pakiranja jer se jako brzo rasprodaju, a to mi u životu ne treba. Imate različite vrste sličica, neke svijetle u mraku, neke su kao Platinum Gold i slično. Album je stvarno super za sve dobne uzraste, barem se ja tako tješim. U sredini dobijete i veliki poster, ali ja sam ipak taj dio malo prerasla, pa neću ništa lijepiti, sve će ostati ovako kako je. Osim što lijepite sličice, unutra ima jako puno korisnih informacija, možete saznati sve o svakom štapiću. Saznaćete više o predmetima, o likovima, a i na kraju krajeva dobro ćete se zabaviti. Meni je ovo odličan odmor za mozak.